A vidite, Saudijska Arabija je jedna od najreakcionarnijih zemalja na svetu. A evo, Trump ih podržava. Ona opstaje zahvaljujući Americi. Amerika je podržava iz finansijskog interesa. Oni su i nedavno naručili preko 100 milijardi dolara oružja od Amerikanaca. Ali Kašagi je blizak sa Trumpom, da li će to možda da promeni, odnosno bio blizak? Ma ja mislim da oni neće, možda. Voleo bi da napokon udare na Saudijsku Arabiju, pa da se stvari te dovedu u red, da nestanu države tog tipa. Oni su krenuli protiv svih sekularnih režima u arapskom svetu. Hteli su da ugroze Alžir, nisu uspeli. Irak, su krenuli na Tunis, pa se Tunis nekako konsolidovao. Razorili su Libiju, u Egiptu su napravili haos, pa se Egipat polako sredio i svega toga, zahvaljujući generalu Sisiju. Hteli su da upropaste Siriju, upropastili su Irak. Interesantno je, sve sekularne režime obaraju, oni im smetaju, a ove reakcionarne, gde nema ni demokratije, ni slobode, gde još ruke seku osuđenicima i tako dalje, njih podržavaju. Čudno, čudni kriterijumi. Pa nisu uopšte čudni, nego su oni normalni za ovu vrstu totalitarizma koja danas još uvek upravlja svet.